Hvala na dobrodošlici i prve impresije. Pa mislim, više manje znam kako klub se radi i ja sam tu iz širokog vijeka, tako da znam gdje sam došao i sretan sam zbog toga. Kako igram Premier ligu, manje više znam svaki klub i znam da je Velež jedna jako dobra ekipa koji nije igrao na svome stadionu. Tako da mislim, zbog toga ove godine, to jest ova prva polusezona, rezultati od prošle godine su izostali, moje mišljenje, jer mislim da je Velež ima jako dobru ekipu sa jako dobrim igračima. Tako da mislim, sada kad se vratimo na naš teren, mislim da će to gledati puno bolje. Pa sigurno da ova ekipa, mislim da može napraviti dobar rezultat i mislim da se možemo uključiti u borbu za Europu. Nakon što odradimo pripreme sa novim šefom, nadam se najbolje.